Dom zdravlja u Čačku će i ove nedelje organizovati preventivne preglede. U nedelju 7. aprila od 8 do 16 časova radit će se preventivni pregled u Domu zdravlja. I to. Znači, radit će se kardiološki pregled, mi nemamo specijalistu kardiologa, ali naši lekari će meriti krvni pritisak i raditi EKG zainteresovanim našim zainteresovanim građanima. A u laboratoriji radit će se laboratorijske analize, merit će se nivo šećera u krvi, kolesterol i trigliceridi. Znači, najosnovnije te stvari radit ćemo, dovoljno je samo da dođu i da se jave sa ili bez zdravstvene knjižice, javit će se kod nas na infopult i odatle će biti upućeni u kojim prostorijama se vrši pregled, znači radit će se EKG, merit će se krvni pritisak, a u laboratoriji će se meriti nivo šećera u krvi, kolesterol i trigliceridi. Znači, pozivamo na preventivne preglede u nedelju 7. aprila od 8 do 16 časova. U više navrata smo radili preventivne preglede i mogu vam reći da su naši sugrađani i sugrađanke itekako zainteresovani za te preglede. Obavlja se to nedeljom, verovatno i nemaju vremena što rade u toku radne nedelje i taj odziv je jako veliki. A slušajte, preventiva je jako bitna za rano otkrivanje bolesti i u krajnjem slučaju i za bolji ishod svake bolesti. Tako da, eto, kažem, što se više ulaže u preventivu, što građani posvete pažnje svom zdravlju kroz preventivne preglede, sigurno je bolje nego kad se sačeka kad se bolest već razvije.